Sony u saradnji sa Marvelom. Večera si mi nešto tiha, mama. Ja... nadam se da te nisam oladila, brate. Niko mojih godina ne priča tako, mama. Samo... teško je gledati kako moj mali čovek više nije dečak. Da. Godinama sam brinula o svom malom dečaku. Brinula da je voljen. Da oseti da pripada svuda gde on želi. On želi da ode u svet i radi velike stvari. Nije loša, klinac. A šta me najviše brine... Šta, Orta? Volim ti, Miles. ...je da te niko neće paziti kao mi. Milese! Da palimo odavde. Kuda god odeš odavde, obećaj mi da ćeš brinuti o tom dečaku umesto mene. Neka nikada ne zaboravi odakle je. I neka ne sumnja da je voljan. I neka ne dozvoli da mu iko kaže da negde ne pripada. Obećaj mi, Milese. Obećavam. Šta misliš, ko si ti? Stvarno! Mi bi trebalo da smo pozitivci. Jesmo. Spider-Man. Putovanje kroz Spider-svet. Uskoro u bioskopima.